Zdravo svima, moje ime je Biljana Vasev, dobro mi došli. Kakav divan vedar dan. Vedri dani mene inspirišu, nadam se i vas. U današnjem videu pričat ćemo o favoritima. Sad, kako ih odavno nismo snimali, skupio se izvesan broj proizvoda. Prvo o čemu pričamo je ova Avon kupka od 500 ml i sa mirisom jorgovana. Veliko pakovanje, znate, ona čvrsta plastika. Koliko se ja sećam nekih davnih ovih kupki kad su prvo izašle, savjet za način korišćenja je sipate kupku u vodu u kadu. Ja tako ne radim, mislim da je to trošenje bespotrebno resursa vode, jel te, i vremena naročito. Ja ovo koristim najnormalnije kao običnu kupku, radi posao. Ako se plašite možda da li će vam smetati miris jorgovana, da li je on toliko jak kao inače kad recimo ga u prirodi sretnete, znam da je i mene bolela glava kad sam bila mala nekad od jorgovana. Mislim da neće, zato što ovo jeste dovoljno jako, ali nije preterano jako. Lepo, fino to miriše i on se, taj miris se razblaži dok se kupate, tako da je, ja mislim, u redu, meni odgovara, kažem vam, nije mi ništa smetao. Kad smo već kod čišćenja, evo jednog proizvoda za čišćenje lica. Ovo je Isana sa vitaminom B5 i ekstraktom breskve. Taj miris breskve je jako fin, nežan, peeling, ovo je dakle peeling, imate u normalnim količinama, nije baš onoliko gust kao recimo onaj balen žuti što ja stalno hvalim, ali bez obzira na to, jako je fin, lepo čisti. I šta ja podrazumevam da je peeling dobar i da dobro čisti, to je onaj osjećaj kad ste se umili i lice vam blago bridi. Meni je to znak da je peeling sasvim u redu. Znači, nemate bol, već imate samo osjećaj da vam tako nešto, eto, malo bridi, odnosno da je nešto uradio. Meni se sviđa, taj miris kajsije je onako nežan, nažalost nema ovdje kod nas da se kupi, ali sad su aktualno ova prolična putovanja, pa ako ste skoknuli do Nemačke ili čini mi se Austrije, da ih ima u Rossmannu, možete da kupite. Ako ne, imate onaj balen narandžasti, uvek dobar za sitne novce, što da ne. Naredio je proizvod za čišćenje zuba. Ovo je Sensi Relief Himalaya pasta za zube. To je protection, odnosno da je biljna pasta za zube. Nije ona baš u rangu onih pravih medicinskih pasti za zube, tipa Sensodyne i tako. Sensodyne je baš onako jača i vidi se, možda bi se moglo reći, trenutni efekt. Svaka pasta vam, razumete, osveži i opere zube, nije to problem. Ova ima neki taj osjećaj malo da je umirila. Zaista, preporučila bih je, nađite je na nekom sniženju. Ja sam je, čini mi se, u Liliju uzela kad je bila u paru sa nekom kremicom za ruke. Probajte. Još uvijek pričamo o Nezi, Alverde krema za lice, Beauty and Fruity, navodno za matiranje lica, što može da bude, recimo, tačno, miriše na puding od jabuke i mete. Nisam sigurna da takav puding uopšte postoji, ali hoću da kažem, svaki puding ima taj neki miris mlijeka. Mnogo je divna i plus šećera, to nisam rekla. Prelepo miriše, mnogo je divna, ima 50 ml sve standardno, naravno kaže da je za pogodna za vegane i tako to dermatološki ispitano i tako to, mislim, sve to u redu, ništa dok ne probate, znate. Sad, ja mogu da vam kažem samo ovoliko da tvrdim da za mene odgovara, moja koža je mešovita, više masna, čak negde normalna, uglavnom jako je lepa. Šta znači lepa? To znači namažete, ne stvara mi bubuljice, ne stvara mi nikakve probleme. Ja, kad mi je krema lepa i dobra i odgovara mi, to znači da mi ne pravi nikakve probleme. Naravno, nije ova za neku stariju kožu, nije sa kolagenom, neće da vam možda pegla bore, ali za mladlačku kožu, usudit ću se da kažem da tu još uvijek spadam, je odlično. Ovo je još jedan proizvod iz Avona. Ja koristim ovo kao dezodorans ispod pazuha. Ovo je sa mirisom magnolije. 100 ml ima, već sam ga ovoliko potrošila za nekih 2 nedelje. Znači, trajeće pa oko mjesec dana. Nije ni strašno, kupila sam ga da nekih 100 dinara izlicitirala na Limundu. Nije smak sveta. Ono što hoću da vam kažem jeste da stvarno drži i štiti, što
zato je i u favoritima. Samo što sam htjela da vas upozorim, da ne pogrešite kao ja, recimo, mada ja sam malo absent-minded s vremena na vreme, ja sam mislila da je ovo zapravo orhideja. Mislim, ovo je magnolija. Ne, u mojoj glavi je to bilo pretupljeno kao orhideja. Šta hoću da kažem, magnolija ima baš onako težak, dubok neki miris. Za neke ljude možda neprijatan. I ovaj je takav. Međutim, kad vi naprskate i to se malo osuši, onako se proluftira, pređe u neki fini slatkasti miris. Šta znam, hoću da kažem, na kraju je zapravo, posle tih minut dva, kad se izluftira, zaista prijatan miris i ne smeta mi, čak što više mi se sviđa, i iskoristit ću, i pumpica je jako lepa, tako da kad smo već kod mirisa, imam još jedan, u pitanje Attraction Rush. Ovo je mali mini miris iz Avona, ima, čini mi se, 10 ml, pa da. Ono što su fino uradili, odnosno unapredili, jeste da su stavili pumpicu. Kako miriše ovaj parfem, ja ne znam da vam kažem. Mogu da vam, naravno, opet čitam s interneta i tako to. Za svaki parfem, kao i za kremu, morate da probate, jednostavno je tako. Mogu barem ovoliko da vam kažem da je slatkast i svečan i onako pravi ženski. Podsjeća me na neki kad sam bila mala, ne znam naravno na koji. Fino traje, normalan, kome se sviđa ta mirisna nota, slobodan je da uzme. Ja bih preporučila. A sada, šminkica! Da krenemo od ovog kompaktnog, mozaičnog, da kažemo, pudera u prahu, odnosno, da se nalažemo, ovo je bronzer. Vidjeli ste ga kad smo se šminkali, ja ga u stvari koristim svakodnevno da vam odgovara ton i poton. Znači, to ćete da vidite testerom u prodavnici. Međutim, ja vam kažem kao sam proizvod da je dobar. Šta znači dobro? To znači da uzmete četkicom, stavite gdje vam treba, malčice možda izblendate, ono, da ne bude baš grubih nekih poteza. Zapravo to dosta zavisi od četkice, ali ako imate normalno finu mekanu četkicu, neće se desiti. Meni je jako lep i sećate se iz onog videa, nije narandžast. To je dobro. Veći deo je ovaj, u stvari, da kažemo, beličasti deo koji bi služio samo kao onako da setujete. Međutim, sa strane imate ove tamne delove koji su baš onako pravi bronzer. Dobro je što ga svuda ima, pošto je ovo Essence-ov. Možete da ga nađete, moje vidite u broju 01, sasvim jedan dobar, simpatičan proizvod. Nastavljamo sa šminkicom. Pa ne znam koji bih previše nahvalila stvarno. Mogu da krenem od ovog, recimo, crnog Avonovog. U pitanju je Avon Glimmer Stick Eyeliner Black is Black. Znači, najcrnje crna. On stvarno jeste tak, on je stvarno najcrnje crn. Vidite, imam ga još ovoliko, jedno santimetar, da vam pokažem jedan svočić. Znači, toliko je mekan, toliko je divan, ne biste verovali. Znači, samo povlačite, ide, klizi kao margarin. Koliko je postojan, to je još dodatno. Crna, ziv crna, odličan jedan proizvod. Često možete da ga nađete za nekih 140-150 dinara. Pogledajte, molim vas, po internetu, gledajte kod Avon Dama. Odličan. Još jedan, isto tako mekan. Boja bogata, puna. Sećate se, pokazivala sam vam. Imam video sa njim na Instagramu. Ovo je Wycon. Ja njega obožavam. Znači, to je toliko dobra boja, toliko dobar kvalitet, postojano. Sećate se, stavila sam ga u vodenu liniju. To ne mrda. Znači, strava je, čekajte ga na sniženju. Svaka 2-3 mjeseca imaju neku akciju, možete da ga nađete za 3, zapravo da kupite za 650 dinara. Pa to dođe manje nego, ne znam, Catrice olovka. A bolje je. Tako da, razumete. Imam i dva Maybelline kreona, odnosno, je li neko još uopšte govori kreon? To davno nisam čula. Kreon. Svi kažu, jel da, olovka za oči. Nemam pojma. Ovi su iz kolekcije Master Drama. Da li još uvijek se prave, pravo da vam kažem, ne znam, ali uglavnom oni to samo promene pakovanje. Možda dodaju neku boju, da ne grišim dušu, ajde sad. Ali, šta hoću da vam kažem? Odlični eyelineri. Odlični, postojani i dobre boje. Meni se
doduše jako sviđaju, zato i hoću da vam kažem, gledajte, ovo je zeleni i plavima. I oni su mekani, ali pogledajte vi tu boju, koliko je to jaka, dobra boja, puna boja. Ja ih obožavam. Imaju doduše jednu manu, sad ću da vam pokažem na ovom plavom, a evo i plavi dan svočan, znači ono royal, royal blue. Se vidi to nešto? Ajde bolje ovako. Znači, u boju ne sumnjajte, dakle, to smo videli. Međutim, da vam pokažem manu, gledajte kako se oni zarezuju, mnogo loše. Znači, ovo jeste neko drvo, možda više plastikasto nego drvo, ne znam šta je, ali imaju nešto dosta prostora između samog proizvoda i ovog drveta. I onda vi kad zarezujete, to sve budu ovako oštri patrljci koji mogu lako da vas ubodu u oko. Dakle, budite obazrivi i u suštini, kad bi čovjek to naravno znao, trebalo bi ih izbeći i kupiti one na odvrtanje, kao ovaj Avonova, ali eto, nisam znala i to sam kupila i onaj crni, sećate se. Nema veze, istrošit ću. Ali su savršeni, stoje dugo, boje vrhunske, divni. Samo malo da pazite kako da ih nanesete i bit će super. Na redu su karmini. I to koji? Jaoj, bože, kako su divni, prosto sam se iznova i iznova oduševljavala. Ajmo od Golden Rose. Naravno, svi znamo za ove Golden Rose, tečni mat karmini. Divni, savršeni, super strava. Ovo je broj 3. Ako ima neko da nije video, to je ova najdivnija. Jedna lepa roze, hladna roze boja. Miris im je savršen. Zašto je on sad u favoritima? Ne, on je uvijek u favoritima. Samo ajmo sada da ga ponovo pomenemo, pa da ne bude broj 10 ili broj 24, ajmo sad njega da pomenemo. Kašni mi je trenutno recimo broj 10 i 24. Trenutno. Ali mi je do juče bio ovaj. I sad, mislim, kako da kažem, koji ću pre da hvalim. Ako neko ne zna, ovo su savršeni karmini za sva vremena ikad. Nadam se da im neće promeniti formulu nikad. Obožavam ga, strava je. E sad, dva obična karmina. Ajmo prvo od ovog možda starijeg. Ovo je Essence broj 13, boja sivo lila brown. Znači, baš ova koja se nosi. Vi kad stavite, dobro zavisi od vaše boje usana, u stvari, hajmo jedan swatch. On je u suštini takav kakav je i u ovako kad ga gledate. Zavisi, kažem, i od vaših usana. Meni se mnogo sviđa kako stoji. Ima taj sivi, movi, hladan ton. Meni je strava. Ponovo sam ga počela da ga koristim. Ne znam koji bih pre, zato što su svi divni. Evo ga ovaj, Trendy Tap. Ako niste ljudi uzeli bilo šta iz Trendy Tap kolekcije ovih Mera Attitude mati. Ja mislim da ste mnogo propustili, nije sada da je to neki smak sveta, ima toliko bitnih i pametnih stvari od ovoga, ali ajde, ovdje smo da pričamo o tome, pa šta da vam kažem. Boja je isto, slična ovom, malo svetliji do duše, slična kao ovaj Essence-ov, postojan, divan, svima lepo stoji. Ako neka boja mesa sa brown, sivim, lila, čak možda malo. Imate dosta proizvoda ovdje. Vidite koliko je veći od ovog Essence-ovog. Evo, Corpus Delicti. Gledajte koliko je bucmastiji od ovog. Ovo je manji. Iskreno, ovo je pravo iznenađenje što se mene tiče. Trendy Tap, znate tako te neke kolekcije koje izađu ili su u vlasništvu nekog rumunskog lanca, znaju da budu onako hit and miss. Najčešće miss. E sad, što se ovih karmina tiče, vrhunski su. Kako da se šminkamo bez senki, zar ne? Pogledajte ove divotice. Vidite vi kako one sijaju. One stvarno tako sijaju. Sećate se, šminkali smo se. Ovu smo dodali na onom roze ljubičastu. Ovu plavu sam ja sama koristila. Ona je isto divna. Ona je mnogo divna kad se samostalno stavi preko celog kapka u pregibu. Stavite malo narančaste ili brown. Znate vi šta je to? Mislim, to je vrhunca. Koje je možda banuo sad, gledajte, to je kao onako liquid. Mislim, tako se i zovu, melted chrome, odnosno kao
otopljeni hrom, ili tako, to je tečni. Mnogo su lepe, divne su, još uvijek nisu na ne znam kom sniženju i daje su tu oko 400 dinara, što je prilično, ajde kažemo, skupo za naše pojmove, ali računam da će biti na onom sniženju naredne godine 129-30 dinara, tad mislim da ih vredi ugrabiti po svaku cenu. I mislili ste da nema više reči ni o čemu? E pa, pogrešili ste. Zato što imam još senki. Prvo da mi neko kaže kako može ovo da košta euro 80. Sećate li se vi ovih? Da li sam ja ovo pokazala ovde ili sam na Instagramu samo? Izvinjam se, ne znam kako beše. Mislim da sam samo na Instagramu, odnosno snimala sam i za YouTube, ali sam izbrisala taj video jer je bilo nešto loše. Loša slika. Gledajte, znači ista, ova je plava, ova je zelena. Ista je, mislim, nego sam ja stavila u ovu kuticu jer se ambalaža izdrndala. Pošto u stvari ja to ovde nisam vama pokazala, evo da uradimo neki swatch. Ja lično ne volim swatchove prstima zato što vrlo lako može da dođe do... da se napravi onaj sloj i posle ne možete ni da ih koristite, ali dobro, ajde. Gledajte vi to. Pritom na očima to mnogo bolje, mislim, nisam ja sad zapinjala, ja sam onako samo ovlaš. Pogledajte vi te boje. Kako je moguće da ovih 9 boja bude euro 80? Naravno, ovo su, jel vam rekoh, nisam, paletice sa AliExpressa. Ako još uvijek ima neko ko se plaši da koristi senke sa AliExpressa, ja mislim da je 2019. godina vreme da to, da tako kažem, odagnamo te strahove, zato što ceo svet ih koristi, ja lično vam kažem iz svog ličnog iskustva, ja ih koristim. Znači, ovo je korišćena paleta od strane mene. Senke su divne, kvalitet je strava, boje da li vam odgovaraju ili ne, uzet ćete one koje vam odgovaraju. Ajmo još ovu. Ne znam kako će da se vidi na kameri, pa zato. Evo, pogledajte vi ovu zelenu. Pogledajte i ove žute na kraju kraja. Ovo je beličastija, ova je žuta, onako malo zlatna. Te boje su toliko dobre, ali kažem vam, skoknite na Instagram da vidite. Radila sam videa i sa plavom i sa zelenom. Dakle, samo kakve možete da ih poželite. Toliko su dobre. Euro 80, 9 boja. Šta da vam kažem. Eto tako, stigli smo do kraja još jednog videa. Šta vi radite? Gde ste? Šta ima novo? Pišite. Pišite, a nekad i svratite na Instagram. Ako ste dokoni, ja sam tu. A mi se vidimo u narednom videu. Uživajte.